I kao što ste već čuli o čemu se radi, ja još jednom moram da zahvalim gradu Pirotu i nemačkoj vladi na saradnji i na projektu koji je u prošloj godini prošao zaista u najboljoj mogućoj atmosferi. Ovim potpisivanjem aneksa, dakle, pružimo podršku još 10 preduzetnika. Ono što bih mogla da dodam jeste da je u prošloj godini, u onoj prethodnoj fazi gde je podržano 25 korisnika, bilo podržano 13 muškaraca i 12 žena, od toga 13 usluga i 12 zanata, a 9 korisnika podržanih je bilo mlađe od 35 godina. Što je zaista uspeh u ovom projektu. Svi oni su sada opremljeni opremom koje je zapravo koje mogu da započnu svoju delatnost, odnosno ili da je prošire svakako. I za ovih 10 korisnika koji će biti podržani u ovoj godini, naravno opet je donacija od 3000 evra, tu je učešće opštine, znači sada se ceo projekat je u vrednosti od 105.000 evra, a učešće opštine je 42, odnosno 40%. Još samo da dodam da u okviru ove nastavka ovog projekta imamo informativnu kampanju koja se nastavlja već sledeće nedelje, dakle 28. marta u 11 časova. I 28. februara, izvinjavam se, i 1. marta ove sesije, odnosno ove informativne sastanke će biti održana ovde u ovoj sali gradske uprave u 11 časova, tako da svi zainteresovani mogu da dođu na jedan od ta dva kako odgovara i čuju sve o projektu,